Ναι, ούτε σκίνευς, ρούκε! Φόρσαγα! Είμαι μια κουλίκα. Βέει! Κάκατε γενέρικο αιτήρα, βρε. Ε, live smo kod mene na YouTube. Kako se zoveš na YouTube? Sreda večer sa pičkom ljubom kuce. Kako se zoveš na YouTube? Aleksa Marković pre, ne znam koliko. Jedan ga gleda, evo ti like je. Pa, tri moj. A gledaj sa Alexa, ko će ti napisati komentar? Zaputava ti. Zato što... Zadruga, dva, uljivu kreru. Ma buraz nije, nego čačkam OBS, zato da puca. Malo preko dobro. Zapucam li zašto čačkam OBS, hoću da namestim da se samo vidi ovaj LOL client. Ne znam kako to. Ne može buraz zato što... Može. To trebaš u sceni nešto da namestiš. Šta namestim? U scenama nešto, neka sranja. Sreda veče sa pičkom. A vidi ovog zadruga, dva uživa prema. Evo ga, Inglas box aktivan. A vidi ovog zadruga, dva uživa prema. Sad doće i zaskaj. Hvala će ovo biti lunica, druže. Mama? Da li ti je Čuj retra što govori Kenji. Čuj da pijući na šta govori Kenji, druže. Šta govori? Znaš kako stila za ovaj naš, ovaj na YouTube zadruga, uživo, prenos. Dobra, jel imamo što ja... Krećemo, brat. Ček, ja sam pozvao sve ove i ajte, daj pozovite sve. Zovem Borisa, brat, on možda vas bio. Zovi Borisa. To je mene samo moj sin gleda, a? Bjelkane, pozovi sve iz četa što imaš online. A vrati ime... Jack. Pozovi sve, bilo ko da uđe. Evo ga. Izašao li igra. Evo će, ja moj. Samo ugasite to. Da, igašte to drugo, mate. Isključi, brate, ton sa YouTube-ama. Ajmo, momci! Opa, pet njih glada, idemo! Ha, vidi ga, Meloxe, što gleda. Gde si, Žorže? Treba... u Žoraš. Aj pihuj Jasua, vrat.
Ja igram je svoj. E, žao mi je. Prvi sam ga markovao. Boli me. Kur? Pa dobro. Da ja svoj. Može ovako. A vidi uzao ga ovaj dečko je, ja? Pa rekli su mi piku. Ne ćeš to ispo lik iz mozda matri, pa rekli su mu da uzme. A, jer hoće on da igra na botu. Sljedeći game tribune igraš ovog, Yasuo. Velok se i ti treba da uđeš u ovu sobu, na di su s nama. E, stvarno je, zovite ga na di su tu. Njegov školski drugar je glavni. A pa da će vam poziciju, što imamo kompoziciju za Yasuo. Tako je, momci, volim vas. Ajde, treba ne uzmi Yasuo da pokaže da... Bukvalno ne moraš da pogodiš ni jedan uraga. Imamo. Bukvalno bolje da meni daju Yasuo, brate. Pa sve jedno kogodi. Draven trash. Opa. Ova igra. Dzina. Dzin, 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 dzin. Velox. Jebo, ali smara ligu, brate. Ne, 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 ne. Dobro je bo. DZ da top. O, pa imamo dva projekta baš, a? Da, da. Kirijam ovo je. E, ja igram Yasuo, prvi sam rekao. Ne, buras. Dobre, prvi sam rekao, da. Brate, to što je neko izašao u poslednjoj sekundi, ono... Glavom jazom! Koga je tako nije prihvatio, brate? Koga je prvi? Koji je ratar znači? Ono degenerika, brate. E, meni je zapucao, brate, internet mi je... Samo sam prihvatio. Internet mi je puhao, brate, na... Dobro, da nema veze, da. Bukvalno nisam čuo ništa, ni vas. Ko prvi marka? Prvi marka, brate. Važi, važi. Kad si ovaj učetno je? Sine, bana je Yasuo, brate, što ga ne banujete? Ne igra ga niko. Pa bana ga ti, brate. Kakav je ovaj babuka vein? Ko je taj lik Trivune? Koji? Ovaj babuka vein. Igre, sine. A, druže. Šta je da?
Aleksa, idi do sam Amira je. Šta? Opa, Bajer vodi pred... Ajde. Ajde, pikuj, Nikola. Što ne uzeli ste? Zato što je Trijun pikuva, jer... Trijun je promijeni egzost. Tebra Svein. Tu ga ti. Ti ga. Ja ne znam. Malo se ne znam o čemu pričam. Nije, nije skino, gde je skino? To se ne skida, Velox. Ali ako samo ima skin, vrate, znači igrač ova dreda. Zato mi je uzal za skine. Jovoč 0-3. Viš to anime skinove. Pazi, onda kreneš da streamuješ, brate, na YouTube-u i zoveš se Jogurt 03, je. Bilo je i gore. Eee, kupio sam Barda, sledeće ja igram sport. Sine igra Adi Carrier. Dobro, koja je divizija ovaj babuka već? Ne znam. Vrati mi mraš. Trivu ne, ne. Zgledat ću dobro. Tako, Bjelka krene. Dobro, Bjelka će sključiti mi se taj čat i... To! Kofeham vodi proti City o gostima, go go 3+, idemo. Aleksa, sada podeli kako se zove na Instagram, brate, ili negde. Sada ovako kad igramo, brate, kad je tu sa chatom. Biće više. Onda će videti na YouTube-a. Pa, čekaj da pređem u poslovni akaunt. Da stavim swipe up. Kako to ide, brate? Politika prava? Ne. Druže, koliko imaš followersa na Instagramu? 300. To ti bolje da staviš. Ne, to treba 10.000 bad followersa da bi stavio swipe up. Da, to sam gledao danas. Ma ništa, samo screenshotim, treba bad sliku. Znam, hoću da vidim baš. I ono napišaš upadajte. Upadajte pičkoman. Podržite brata. Svako ko je pičkoman ne kupane. To će Don Johnny da stavi, verujem o to, ajmo Johnny. Aj Johnny stavi da upadnu pravnice neki. A brate, to ti ništa ne znači, zato što ja ono, 94, imam 100 ljudi koji me prate. Dosta. Toga duđe. 10. To stile kad bi stavio 700 korisnika čoveče. Ja jedno stavljam da se blamiram, brate. Što da se blamiraš?
Druže, ovo je sprdamo samo, dok uđe uđe, vre. Prodaš se nam, prodaš. Što imao lošu? Zato sutra kad krene, crunchy prop da streama, brate, na engleskom. Dođi, gatane. Što je ovaj DKFK? Zašto mu se može? Ne, pojem zašto je retar napuka. Evo, Trivu ne doveo, doveo si na kretina. Ne vidio, pa i oni pičkom mu bo. Šalim se, evo. Druga, koja mi servuje, a meni MS 70? Meni je 64, 60. 59. Meni 56. Jao ne! Quick cast mi ostao. Puj jebim ti mamu. Ne, to me pokupio, samo vukao i ja to me nabati. To bi im trebati lepo. Ovo što mi. Ja, znao sam. Jebem ti mamu. Lek se fide na svom streamu. Jebi ga, hvala Bogu, imam džunglera pri mida koji će doći. Ajmo. Mogli bismo da ovaj ade carry oće, brad. No. Možda te njemu da pingati, gledam u laga, brad. Dobra, izgleda da ćemo se najebati dalje od majke. Ovo sve ide na YouTube. Vidio. Ti ja sam pišem, gdje? A ja Trivun mrtav. Ajoj, Trivun fida, Trivun fida na svom streamu je. Ja ne streamam, bar to rekao. Da. Ja na streamu nisam jednom fizuza. Pa evo, za sve postoje prvi put. Jebra, kakav reator možda smo vaći ilo, to je da nije. Jebra, lik zaboje si vidata. Lik idiot. Nema svejna, brat, pitam se gde je. Koji wave ima me? A evo ga pičko moj. Vam pozicije lik. Jebote, ovaj tribune tvoj nije normal. Ne, znači ja, bre. Ovaj zeta gubi, brate, nema ništa. Nema ni farma. Ne, ali nije važno da je to, ovaj, da se vlaka. Nemam, uopšte. Može, Lexa. Ne, ja, spora jako,
Vorek na midu. Ide na to. Ovo je, zahvaljujući meni uzeo kill, tak ta sam... Evo ga, skine. Idem ja, idem ja, idem ja. Ja nema ubitno, ne znam. Ajde da uzmemo hrabu. Ne vredi, ja nemam smajnje. Jebih, ne znam. Ako si pičkovan, upadni na stream. Ti mi to pričaš, ko je to? A? Ti mi pričaš. Sam s sobom, što? Sam. Dobro, ja sam četvrti level, on je peti. Ma da, ti je samo ti men tek kakve malo. Pa isti ti kurac. Nije mi ti kurac, ako to dva put udarila pena. Alak sad niko ne gleda, eto. Spavaju deca. Svaki početak je težak. Tako je. Ti ima najbolje zna. Zna Stile kako je bilo sa zadrugom. Pa to. Koliko je imao konkurenciju. Kako da sklonimo? Ovo sranje, kad stavim na ovo sranje u džungli, da mi se ne pokaže ko je Gromp. A? Izađe mi s desne strane kao Blue, da radim Blue, koje, kako se naziv. Eto mi idem back, idem. Dolaziš za gank, ali brate, ti nisi naravno. Da je ok. Što tebi da gankam, brate, ti ga rešavaš? Ne trebaš meni, ali trebaš drugim. Ja došao na bot, umo nisam umro, flasha je bot. Ali me je rešio batit. Nice, bre! Idemo... Nosi... A bot lane, nice. Nosi bot. Bravo, stila. Ajde, uzimamo zajedno gol. Ne, možemo još ovu. Dolazim u varak. A vidim ko je. Možemo možda još jednu, a? Rušite vi. Na retar je ovdje. Evo ga. Mi smo back. Zed ide ka top, ona je zelena mid. Ne mogu ja ništa, brate, ovdje. Ej, a to ti dobro. Eto me, ja, napadem. Ne, ja ništa. Ovo je na top. Zdravo mi, ja, glavo. Evo ga, Warwick, brad. Jebi ga, mat. Ne, ja, brad. Ja igram solo, brat, znači šesti put je na njih. Ja bi ga... Pa kupio sam var, brat. Bilo da ga nije dobro. Ne, ne, ti je autističan, brat. Ja
Što kaže, nisi ga dobro. Beži čovjek. Šta? Možda se mu mogao nešto da dobro... Gdje je imao? Ovo bi da vidio taj. Ovo svijen je mnogo jako, brate. Radi mi ovaj kurac, sad krivo ne krenu. Maš, volim kur. Uradi. Ne. Niko je to meni ti da ima 1-3, ne valjem. Kad vidiš. Idemo. Kroz mapu, kroz ovu... Kroz lane. A mora ti ispušati, bre. Šta mi je dao? Najvjerovanje. Možda i nije. Brate, oni su mnogo povučeni. On te vidio 100%. Šta kada to... A ne možda mi daje. Ja bih objavljeno kupio onaj kurac za skrivanje vardova. Aaaa, pa znaš zbog čega me video, ovdje su imali. Ja sam uzim ono za skrivanje vardova i... Mene, ovo je silu. Evo ga opet ovaj, evo ga opet ovaj na mizu reka. Evo ga kod mene, sine. Ne što da ti pomažem, bre? Ne, može ovaj trik ima nafi da ovog Warwicka i jebog kevog. Ide vam Zed, ide vam Zed. Ne, ne ide Zed. A jel bio, jel prošao jel? Ja ću pingati kad bude to nije. Sam ti ću... Sine, pravite mi da feeder, brate, ovaj Warwick nije normalno, koliko ja. Pa zato što si, nemaš ništa jungle pressure, ovaj se šeta po midu, boli ga kurac, nema ni jedan ward, zato zna da si ljubarav na vaš agentor. Sine, paš se, jedan trip. To je to ustanovio, brate, ja imam 125 creepova, brate. Bro, teško si ideli imati creepova. Uvijek vidim da. Pičko, mani se svađaju. Ma kak, ja imam si i nik. Ja, gore se ne znam kao on beginari. Ja, gledajte, Alef se nije prasko. Ajmo, ajmo. Mihajlo si... Ima wave. Gdje si, stick touch. Ima tu nešto. Isti def, I need. Ovo je back, otiš. Ja, ja ovo sam je leo. Baci mu je, druge. Aj, ovo je ništa ne zna, brat. Ide back. Glavno, ovdje nešto trci u kuku, brat. Aaaa. Nisam vidio šta se desilo ovako.
Niti mi robra. A mi je zapucalo sad. Ljaka, ne može ti budu. Tu se ja. Riđi, slovo. Da vidimo da. Da. Ali ajde probamo, brat, a? Ajde. Dobre, dobro, back. Uhvati. A što mogu ja što si ga uhvati, ja dva healta imam. Ova nema mane, ako je uhvatiš možemo ju. Sad imam ulti, brat. Najviše kripala, brate, ne mogu blokirati. Znači, škurac moj je ratar, glupar. Šta je on pokuš? A, pokušao mene da ubije, ali mu nije išlo, ajmo. Stila, ovo je jako rizično, brat, a? Ma kak? Dođi vam, a, tu je zetar. Ovo je Svein. E, da, Svein, a ja bih uzeo TP sigurno. Kako bljelke na... Da, please. Mogu valjda i tu, ne mogu nikad. E, ajde neki TP na bot, a? Može, brate, evo ti vižem. Pušajte ga ka meni. Jebi. Ajde, kreni Nikola. La. Nemo. Idemo. Može. Idemo. Previše ih je sam. A ja, Vorek. Džin je otišao back, brate, lik odjednom niš nije rako. Džin, jebem ti sunce, reci da ideš b. Nije naš, Bure. Nije naš. Ali je. Jeste. Napiši b u usta, te jebem. Kako ja vidim matori, mi ne radimo damage Nikola, brate. Ja sam vidio Aleksa da mi krećemo 2 na 4. Nije, 2 na 3 je bilo. Nije. Ajde. Bio je tu Svein i bot lane njihov. Stani, bež. Trojke. To neće biti. Šta radi? Ne ubi liku, ne djako. A ima full HP, brat. A ja, sa ja. Ko? Aj, lepo smo ih rešili, pa. Lepo ima 1/4 health, on ima full HP. Pa Lepo nije na vreme krenuo black. Šta? Ma zajeba se. Ovog trijuna. Stila trolove i evo. A za moj trijun ušao duh Lexonov njede. Ja sam ga tako ubio.
Ušao duh Lexona u tribuna. Triun madafaka je. A i on stalno govori da smurfa, to i Lexon govori, mater. Mogu bi staviti u... Pa mogu. Koliko je normalno je slušati stila da brate ovako sam ga smanjio na nekih 20%. Ju. Ja ga je normalno tu. A ne mogu da nameštam na ovom kompu jačinu koja će mi biti. Ja mislim da meni... Stila da kad on priča o kad mi je nastupao. To što je mi nikako. Beži Nikola. Opa, Zed. Neće on tu. Zed. Da, sam uleteo u nekošeno, evo. Ma Džina boli kurac, brate. Da, pa si plaš. Ajde, uhvatio sam ga, druži. Pa ko? Ne može niko. A. Ema ni dead. Kupi bijel kane za vas. Otkriju. Ajmo, sine, ajmo, sine, napad, a? To, sine. Imaš Zeda. Zeda, uuuu. Nice. Triple girl. Tako je, smurfao je mladice. Što si rekao? Rekao ti jedan mil. Uuuu, mi ja. Pič. A to mora. Moj sin vredi 1000 bol. Nema bljaka da gledaš te stream i jebota. Ajde, ja im sledeće dolazim, ajmo. Last. Ne mogu ovdje kada, brate, ja ne gledam ako njih hoći tu, brate, ja sam stavio tim fight safe-a. Ne, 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 A tady jsou kao zlutě, kone. Je kao zlutě, já to prekutím můj teammateu ima. On ti nalazáš, bo ti nemůžeš... Ne, jako nalazá zlutě, máš ty i prasa. Já za stela mohu jsem svaký kop. Aha. A ono, razguži se likovi, brate. Ale, kako ga je uhvatio.
moći bjakan kad uhodim vat. Pismo! A, pogodio. Ajde, barona, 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 barona. A, kad ih ubi. Nice, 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 možda penta. A ja tankam, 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 tank. A šta tanka stiga što port čekam tri plet, bude? Tako? A, ja stine, kak si loše. Izradio te, batica je. Bure. A? Ne mogu svaki dan u tempu. Aj, bešte vi. Ajme galkat na neki povata. A malo pre sam uhvatio Caitlyn. Nije mogla da veru, išla levo desno i uhvati mi opet i ovaj džin, brad. Idu barona lik. I bjaka neka koko lovara da je dok nisi još došli. Idem ja. Ma da, radi. Leti mir. Ja za 4 sekundi živ. Živ. Trčim. Ma da, imamo ih, oni se mrtvi ovdje. Ali, ali, 3-0 će agresivno, 3-0 će agresivno i... Zašao si. Ajmo mi, barona, ajmo mi, barona, ajmo. Kako sam ovo promašio, brat? Da ti gađu da sam tim ne promašio. Ajmo, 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 tribune, gledat ću. Odjebila se, jebi ga, kakrijanci. Kako ste vi ludaci, brate, umjesto da se dobro smo ih sve pobrzo završili gdje? Kako sam on od Warwicka promačio, vera. Možemo bar ona sad. Radite ga sad, ja ga ne... Neki Lord Wolf je napisao No Liferi bronze. Ne znam ko je, ne znam ko je, brate, vjerovatno je neko koga znam. Plovo. Jebao, mamu stvoje. Prejak je, brate. Ajme ima 1-4-11. Pa gubimo game, što uzmem barona i sljedeći fight. Možda. Eto da dođem da followaš meni, ja sam usmi trvavicu, brad. A, mene su pocijepali ovdje, brat, morao sam onda da se žrtvam, tebe bi stigli. Tako je, suportu. Dobre. A nemam zone, to mi je problem još. Druže, teško je 4-5 bez ganglera, brate, u besu. Sijeli. Ne želeš da trola? Okej. Kože, ajde trolaš, brate. Ti trolaš, nešto želeš. Brodan, mali će mi idem. I onda sam ja, brate, bete, brate. Ajde, vaj. Okej. Okej, okej. Jee, da se trolaš, dajte mi. Okej.
Mobility. Da brže dođem. Uzmi zil, uzmi zil, bat. Da brže dođem do njih. Ja sam mala stridica. Imao je, šta mu je to, bratu? Ne! To, braćo moja. Džin farma, idi džin u pičku materi. Svakako smo izgubili ovaj game, kad niste na barona, to je začo tu izgubljen game. To je, to je presudilo, to je presudilo, ja mislim. Jest. Da ste vi followali, dobili bi odmah u tom momentu. Ne bi opet završili rodne. Da bi, brat, udjeli bi inhibitor i onda bi otišli na baron ako normalno, brat, od njima puša. Ajde, ajde, igrajte, koji vam je kurac? Stila, šta radi? Umalo, brat, umalo. Okej! A brat? Na. A bi ja ukalo nešto Kenja, brat. Brzo dom, ima džungle, posljednji koliko uši kura. Posljednji koliko, prvi kao. Ovo je baš jadno, brate. Ajde, aj, evo te... Igra. Peti malo. A to je stilo tu alija, baš jadno. Jedno uđemo farme. I ti meni namjerom, ti se praviš namjerom da ja gubim game, ba, tu, da ja vam ne tako. Namjerom da ti gubim. Ja bi pušaš non stop. Ja pušam, eto sam pola game kad me voli, razumeš? Ali ne vredi to, brat, ovako si bar malo korisniji, brat, ovako bar uzimam i kod džungli. Ovo sam trebao od početka da radim. Aj, možemo ih dobit, brat, ovi nisu ništa posebno. Mogli smo ih dobiti. Ide DMS. Ping 3 ili DMS ili ti se možem kri, pa svako nismo ne radim. Četiri hiljade bio. Vidio. Ne, nisam gledao ja. Ovo je stila na strola materi, uvijek se tako naljuti, ko mala beba. A djete brate. Okej! Idem na trola! Olje, brz Warwick, ju. Bravo, Warwick, dobar flash, man. Idem, ja, Leader Bane, možda pomoga. Vratimo ti da je jas auto, tako je, tako da je, što da ne. Viš uzasni rapi, pa ti jedan. To ti je pametan deal, brad. Znam, brad. Hajmo si, hajmo si, uuuu! Ne, jebi ga, da sam sigo redemption dobio, možda je neki. Možda bi opet podubla kao i sad. Okej! Znam, bljaka na defaj, možda.
Moram, moram, ovog jarva na četvrtog moram da honorujem. Pa ja isto, brat, odmah isto honor, brat. Ja ću mog brata trivo. Kako tvog sina da ne honorujem, brat? Nikola! Molim. Jedno pitanje za tebe. Ali želim iskren odgovor, može? Može. Navedi mi jednu partiju u kome je Stile odigrao Jarvana kako treba. Niste igrali te partije. Ne znam Bjelkan. Jel znaš Bjelkan? Znao sam joj, tada on ima 1.17. Ja igram na topu Jarvan. Nisam vidio te partije. E, aj kikuj ovog, zovem ja Toleta. A ko je glavni ja, jel? Nema ga kikovati, stani da vidimo da li će to. E, kasno, brat, kiko ovdje. Dobro, aj sad ću zvati ja Toleta. Bolje je Tole. Ja su support. Bolje je Tole nego ovaj. Znam šta ako sad stila da me igra. Moram. Ja igram sad support, da. Igre svoju prirodnu poziciju. Ne, ne, pa nemam šta pomenjati sad, brate, ja se malo preprilagodim i ostajem sad u... Nema veze, može dva supporta, može dva supporta. Može samo biti u džunglu, Stile. Okej, bar u džunglu nije loš ima one stane. Al ovoj troluj. Dobro, ja ti će džunglu, baš dojte. Ne znam, jesi gledao double aima, odigrao ga je fantastično. Vreme da se proba, Trivune, ne moš tako da menjaš pozicije, ja sam džunglu. Kakvi ste vi bolidi, vreta se jednom rađe. Ajde zove nekog. Ali su, ali su poč, ajde sam te par minuta, brat, sad dođi. Invite nekog, je. Dvojica izgledaj. Ti i ja, Burak. Nije četvr. Da li Velox i dalje tu? Da li Velox gleda? To mene zanima. Nije znao. Nije znao. Nije znao. Nije znao. Da li Velox i dalje tu? Da li Velox gleda? To mene zanima. Okej. Tu sam drugari. Je li imamo četvrto? Peto. Peto. Ja sve podao, pozovite vi sve. Četvrti čovjek, a? Daj vidi gde je Lexontija. A, ovo je Diamond to Flash. Kikaj te, mislim ja ću. Zadruga 2 uživo prenos. Pozdrav, Zadruga. Možeš li me ubaciti? Lexa, ajde, pozovi svog jednog gledatelja da ih to nama. Koga? A? Jebao se, materi. A? Gledajte šesto na njih. Gledaoci, ili hoće neko? Ti šest nas, trojica, četvorica. Da. Masa li si kiva? Da. Ajde, ajde si skidaj lol, idemo. Otko znaš, možda je neko brat stvarno tu sa strane. Ne verujem ja da gledam. Mila R, neće niko. Jaj. Ko je to? To je ovaj... Ajde, Milanče, upadaj. Milanče! E, zove malog Božovića Milana da igra. Matri, gde ta igra, te je spava sad, sluči. Kakas ti bolesnik, druž. Ma, tebe, spava sam
5 sati, treba mi sutra da ustavim. Možda bi pametno bilo da menjam. Ja za 2 minuta menjam u draft, ja. To jest ne mogu ja da menjam, Trilun je glavni. Eto, ovo će se svaka reći. E, ajde Trilun je promeni, ko što to napiše, ta igra. Pušteno, ajde. Ja igram supporta i to je to. Ja supporta. A ne može, ja igram supporta i to je to. Ti ideš u tvoju prirodnu poziciju, tako ti kažeš da je baš džungl. Ne, ne, znam. Dajte meni džungl, brat, igra mi. Ja sam se prilagao. Igraj ti ja dekerija, glupa ne stići. Ao, ma kak, ide s bijacima dekerija. A što draft, stavi onaj kurac običan. Ne, ne, ne. Ajde, stavi običan. Ne, brat, igra bolo. Ajde, man, ja sam Bart. Jedan lagani i Jasuo. Da kažeš, ja... E, a tebra... Ne mogu friker ovaj da si igri. Normalno, da igram friker. Možeš i na ovo. Ne mogu. Možeš, što ti draft možeš da igraš. Ja odigam što ovo i očeo sam red. Ko ima ovo, ovo će da Jay se digra. Ko je top? Lexet, top, ajde idu. Ovo će ima Kane. Ko je striker, ovo Ignar, Antic, Rambo, Jay, Akali. Top Antic je Lazara. Šako je Lis, ima. Šta staviti za rune, ono kao zelene, ona sanjeve? Treba mi adaptir, a da, ovdje ćemo staviti cooldown, ovdje ćemo staviti tih adaptive force armora i ovdje ćemo staviti tih. Evo ga, Johnny, sluša pesme, brat tvoj. Ko je ovaj Milan Relax? Iz Sutjes. Jaaa! U Teslu ide. Znam. Bardu, joj, bože, kak si jedan mogu treći. Sve imam da zaladim gelčak, krene neka akcija. Bata, jeste reporter svatak. Važiš, sinčka. I igraš malo, možda je ne moguće? Ja, ne. Topa, Kali. Drugu magiju provozimam, važiš. Brzžžžžž. Šta, ima gajde na Bardu? A? Ima gajda. Da. Još si gledao Alexu kad igrao Bardo u džungu? Nisam. Valencia United 2-0. Mrš kurac je od 0-2. Jeli Stila, jesi ga gledao kad igrao? Nisam tebra. Kad sam igrao u džungu Bardo? Ma ne ti, ovaj, drugi Alexa. Dobar, pogledajte ko ima. Debeli, a. Pogledajte ko ima Homer. Autogol, Philip Jones je... Proverio svog golmana. Prevari. Proverio.
Samo više gledam na oči koliko me bole. Ne znam da čitam ni engleski. Ne znaš da čitaš, ne da gledaš na oči, bok te. Ni engleski ni sad. Znaš kako si da piš? Ajmo, brde, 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 brde. Samo uzmi jedno kripa u džungli, brad. Uzet ćemo ova dva Glava ja, glava ja, bo. Nemojte ulaziti ovaj buš. Ostavite mi da mogu da se nahilam. Ajde, gljavka, ne dođi. Milanče, brat, možda ima 5 godina, pa ne znam. Znam ja. Pošto mnogo ljudi nas gleda, brat, da što možete. Bjeliću! Kakav retard lik! Ja ne mogu da verujem, brat, lik. Nemoj štine da krećeš još, dok ne dođe red. Ja moram, ja, meni će pobići ovo. Ajde, od. Nisam bio tu, brat. Ma nemoj da se tereš da nisam bio tu. Ti baš mislim da su. Druže. Sada ti imamo barbu u džungli. Kapšte, kako? Opa. A kali sa kometom je? Imam sa okutom i da spavam, brate, ne vidim na noć. Kad mislim ovo kaj? Ne mislim da ovi ljudi ne vere šta gledaju upravo. Gdje vidite? Nije ništa mać. Druže, ovi ljudi ima i dvojica mać. Množina. Ja, jedan skill, drugi. Brate, ne igram. Ja sam zajebo, ja sam promušio kuku. Te bro, je. Ajde, pušaj da je ubio. Ajde, još jednu pripravu, umijete, idem iza tebe. Do kraja gdje. Moja stanova ću ga sad iza kripa. Ajde. Ne radimo tipa Benji, ne možemo da dajemo na planu. Ja bih ga matra, ja ne mogu tog puta da pogledam. Bez veda sam bacio u ovaj flash. Idem samo spavljeno i gura. E, Vukovi će mi biti mali problem. A možda i ne. Pa kričku za mi reda, bro. Vidi on. Moje spin mi roje, bro.
Koliko mi je očilo? Leđa. E, preko da bilo. Leđa. Lovo, svi su pet level, ja treći. Bežbi, ali kad ne? Samo bežbi. Brat, čim vidiš da, da me topi stano, a tu ne bežem. A da, oni svi četvrti, peti, valija treći. Opet ti... Mati. I još barda na tarde. Okej, vidimo se. A? Ajde, ajde. Dreven ponovo da se, evo ga dreven. Šta je glupa što pitaš opet jeba? Zato zašto si ratar, rako sam ti popet ću pitat. Šta je sad bilo? Šta sam ti radio, brad? Radim pola sata o krabu i on dođe i baci ove i uzas. Nemo da pitam da krabu. Aj, sila ne laži, brat, nisi ništa, brat, ali imišljaš. Da, brat, daj, nećemo ovako vreme da gubimo, brate. Jebi ga materi, što je retar, brat, bonim. Da, jebi ga, ajde, budi normalan, ne, malo. Ne, idem, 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 idem. Ma, pomoći ga, brate, samo toga, sad bez razlija. Aj, stila, ozbiljno, brate, izlazi. Nema se, ove sekunde, boli me, kurac, što sam na ovom akaunt izaću. Neću, neš mi ovo raditi, brate. A šta je bilo sad? To radi. Tu je da radi pola sata ovo sranje i on dođi u... Prvo tu je moje, brad. Ubi ga, trima. A nemam ništa damage, brad. Bravo. Vidi ovo krije. Još te dao brate, nisam htio dao ti shield i malo te moji snita da je bolje to brate nego da ja gađam, možda pravo. Možda gađam uvijek. Ja bih ga krije, krije. Nema gađa za ovo to ja, evo. Evo da ti malo pomenem, hajde dođi. Hajde dođi. Nešću ga te, hajde. Dođi, dođi, slobno. Ama uzimam red, ovo je bilo da njima. Eto. Hvala, brat. Sad imam i... E, brat, brže ću dolaziti do njima. Ja rekao da mu pomenem, on smaj to, brate, namerno. Da mi da. I onda sam ja kriv, brate. Šta? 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 Smajto ga je hteo da ga uzme, smajto ga je i ostao jedan health, brate, baš ono. Nije, ostalo je 30 health. Ostalo je 13 health, ne važi. Ček, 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 hajde ja vrati, opa. Prvo pikuje čovjek barda u džungli, posle trola. Druže, nisam kriv, igrao sam normalno, nije došao u zemlji. Pa buraz, bard u džungli ne moš biti normalno. Druže, da ti kontaš da, da je on, brate, da halucinira, opet je Nikola pušio travu, njegov sok, brate, on ne vede u... Razumeš, on halucinira. Jelka ne imamo, što je tu brat, što će biti? Ju brat, rešila me, lepšo.
A ja sam krivo. Nisi krivo. Ne znam da li imam damage da ubijem, nemam definitivno. Vidi ovo geka, on budala beži od mene. Nemam definitivno da ubijem, s ultim. Ajaha je za mene. E, mi ga nikad nećemo reportiti, brate, ovaj brat će ga reportiti. Prvo. Ja te ne imamo i brate. Sad, Akali. Sad, dobi. E, Akali, nema, mislim ga Akali. Sad će ovi ratati stilu kada fuksire, brate. Neće, nije stance. Evo će stila da budeš brži u smrti. Ajmo, daj, pa ja, da... Nije, treba se reći malo rad. Pa, nije, ali on poništen gol, pičku materinu, ali ne si joj mančite 2-0, ja igram 0-2. Sad iđi ga dade, jebo malo. Evo ti to mrti li onda je njen pa ti se nad... Djevaka na laganu uzmemo frstu da zbaš. Te leđa dvojica. Da, moram da linam, djevaka ne. Nisam stigao da bacim magiju, čovjek. Malo je do jaja, već. Uzao sam kill na ovu zonu. Ali, spavno ih je rado na bodu, ne? Idem sam da kupim ove pomake, brate, da dobijem level. Ja sad to za experience? Valjda. Experience i pojačavati magiju. Tere. Ovo nisam ni znao. Sad ću samo da kupim ovo, da bude mnogo jaka. Viš koliko dobijem ubrzanje? A experience ne. Dobijem experience, nešto malo dobijem. Ali vidi kako sam brz, ne mogu me stići. Da, baš te ne mogu stići, brate. Ja kad ne udari jebenog rica iza leđa. Pa to je Ziggs, neće da pomogne ligu. Pa trola ligu. Imam 20 ovi, brate. Nisam ovo. Iskreno. Lede. A vidim. Ajmo. Da, brate, ovo je došao do Nocturne 5 puta na top, ovi me ubili, a mi imamo džunglera koji je bard materi. Evo ti ne stižem. Aj, pičku materinu. Evo ti ovo koji kurac igraš onda ako ćeš igrati barda u džungli? Aj, što brez nervoze. Aj, stile. Jebi, kako se da neće završiti. Ovo pičku materi, jebeni klipovi, brate. Jesi vidio, brate, ultijem sam mi pogodio, ali koliko je tank. Hoću samo jednom da ga ultijem cep. Bam. Idem ba. Idem ja, brat, nijem reći.
Jej, dobio se šesti level, idemo. Ja, sine, sad se pojel to doktor ide. A ja sam, ne dođo, dođi kuro. Aj, sine, ćeš da pobediš? Ajde, da. Evo ti ih tretari na ovu. Evo, brzina. Evo, ima. Evo, sine, povećamo game, nikak problem. Većam kad mi Bjelkan i ja izmjeli gdje imaš. Treba fight sam sad izmjel na sebi. I do damage. Sebi, nisam bacio... Dobro ti si izmjel jeben. Kad je on sa mnom pričao tako pola sata za drevu, nisam rekao da. Hvala, mogu ti bar da ti gledam, vedem ali. Ajma li one, daj go mamu ti jebem piču. Šta ostaće, ne da brate, to to ti. Zato što brate igram sam ovaj game, eto zašto. Dok ti si Lexi izgubio svakako 1-1. Jesam, izgubio sam 1-1, zato što je Nocturne došao 3 puta, usro me ona imala 3-0 i posle me pojela. Jesam, izgubio sam. Ja sam vidio prvi put da to ubila 1-1. Da, jest. Evo, opisano, brate, dobijemo ovaj 1-1. Ubilo me 1-1 ispod tureta. Flashovala se i uzela sa Q-kill, a inače me Nocturne sabio u bušu. Dok sam vardao. Kupio sam... E, ti neto me. Kupio sam 3 pink varda do sada. Bađi, bađi, evo. Stanova se. Fakirata, da je ovak mene dobro. Ne! Bravo, Bjelka, ne, gdje sam stavio? Brzio, stanova se. Bravo. Spasio se, sam nekako. Bravo, bravo. Evo ga i ovaj. Opa, eko. Imate ga, nema, ali imate ga. Ima ulti, brad. On brad baci, ulti je mrat. Imaš ti tvoj ulti? Nema, brad, baci sam na početku fajta da preživim do strane. Imaš, ali... Meni stoji matori zelena, ona lampica i kad klikne mer ovako vidi. I meni isto stala. Bas, ti sam jako na početku fajta da preživim. I klikni, klikni G na to i pingaj i stoje još jedan je više. Najsine, dođe zmaja zaradi. Najjebi ga, brate. Samo ti stvara me sine, brate, da dođe bar zastora. Uradili smo sve. Top, brate. Ovo će ja svakako dole, evo. Opa! Evo ga, evo. Ajde, napadni ga, napadni ga. Idem ja, tu bacim. Idem, idem kroz iz. Mrtav, ja vam tu sam 7 sekundi do duplo zora. To, sin, mrtav. Opa. Jebi ga, sin, vrtiš. Jebi ga, šan. Namajte, namajte. Što da ne? Pa ja. Hehe, majko, jebe. Ne, sin, ne. Ima, imamo ih, imamo ih.
Imamo i kule, brate, nemate nikad zemlju, zašto se fajtite? Imamo i kule. A, kada i nešto. Kakao apatira, nešto ti. Leon, njen, to mamu ti jebem, još dva mi gole, treba i mačete da ostane 0 do 2. A 2-0 je vas, da će ostati. Ajax ima crveni do jaja, možda i dođe ovaj tiket. Bjelkan ima 28 ovih puno glava. Dobre. A ja. Znaš Bjelkane? A? Ima 28 puno glava. Dobro, reći mu još 3 puta. A zašto mi je zavodilo? Ajmo, imamo vin. Nisam ja tu sad. Znate da mene pusti idu. Uvijem sad Infinity u posljednje u zoni. Nek ti ide Lex sam. Opa! Jako. Aaaa. Nema veze, ovaj sam. Aaaa, brate. Ne znaš šta je ovaj pokušao, brate. Loš pot. Aaaa, Freedom Flash ubio se! Rako dobio. Lepo. Ja. Ono peto. Tako, ovo kaj. Da, malo da se ponavljaju, nije zanimljivo ako ne voli. Sine, k'o da nam nas ona vein, mater? Ja. Imamo ih, imamo! To. Embek, evo ti sine, heal. Ja sam glupo. Aaaa, glupo u heroje. Eš vam, Bjelkane, uvuda, uvuda da se on ne uđu. E, kurve. Ne, ne, veliko ti. Aaaa, bro, Bjelkane! Da li je ovo realno, brad? Tako sam bila hjer, još da je stanova sin. Danas je ovaj dik sam tamo skušao. Ne, sine. Ćao, gdje se hjeltamo, a minije, znači, pušaj. Lagan game, brad. Sin će pola, to nja na hjelce. Evo ti gledat heal. Ma idem, na... Ajmo, Bjelkane, beš! To, jebi ga, brat. Ubili bi, ovako, ko zna da li bi ubili. Nisam stigao da bacim D, matri, bacio sam Q i D da pricne mi. Usralo je da pricne pre mene. Čina, evo ti blu, ja imam. Uvek prvo pricneš je gled, Bjelkane. Šta kaš... Čina, evo ti blu, sine. Dobro, dobro, uvek prvo pricneš je gled, brat. Baci V. Zato što kad pritneš... A da je odmah bio tu, ne znam da li bi ga... ...da bi radio dovoljno damage. A ja volim ovu karmu, zato što radi baš dosta. Vidi, gledaj sa farme to. Ispušaj wave gdje imam prešku. Treba ti farm. Ej, ajmo na nocturno. Pađi, tri mene. Uuu. Ti sam to, umrtva ona, preko. Sredo. To je trivun. Ajmo, ja vam speed, ja vam speed ovaj. Ajmo, on speed i on uzme, brad. Uff. Eko je vama, eko je vama. Ajmo bar ona. Meni treba red, brata. Nikoli ja. Ili ćemo da i čekamo da... Bejta.
Aj, aj, sen to odi. Možda krenu reta. Aleksa, puš. Ma daj da uradimo ga. Daj, krenci, krenci, 5 na 5, a slabiji smo možda 5 na 5. Aj, viš. Reta. Stanova se mi. Evo ga si imao. Pogodio sam im, brat. O, jo, ne. Lagan. Pazi, ova kula. Ne, beški ne. Ne treba red, brat. Ljokane, me pratiš? Ajde. Nije vam to pametno bez mene, sam te dolazim ja. Ne, dosta, krenit ću sam. Aj sine, barona, ajde barona, ti imaš kule. Samo se li kolom uzem zonju, brat. Kvari, ajde. Mano s toga, Ljokane, treba nam damage tvoj. A, idu, retardi. I šta će ti pali toliko damage-a da ja smajtam? Ej, jebe, mam niko. A što to radite, brat? A ne, zato što je toliko damage-a falio... ...krabu. Da bi ja smajtam. Nisi trebao uopšte krabu da udara. Treba samo da udaraš barona i ubili bi ga i to i pobili. Brate, sad gubimo... U stvari ne gubimo ništa, brate, ali sve ja ne znam. Kraba ima 3000 health-a. Nema 3000, ali ima. Gleda ovoga splasha. Ja sam mislio da streamom, brate, da ga reši brzo, pa sam onda... A brate, govorim ti, od kad si počeo... Ne može streamom solo da ga... A znam, ono gdje sam... Koliko god imam, brate. Reku, izbrisat ćeš ga, nisam mislio, brate. Sjabao sam ja. Ja njega jesam izbrisao, ali ne bo... Znam. Znaš što sam ja mislio da želim? Pa ne znam, možda sam išao ne znam koji bi. A nije, tačno toliko, jesi ti vidio, kad su oni došli imali... Pa, ništa se zavljata nije. Idemo, trivene, ima. Vidio ovo. Eto si ne spiti. Ne znamo da kali, brat, tu je. To, naša arkal. Druže, ne vredi ovo, ne vredi GG, ajmo se. Ja igram solo, brate, mene niko ne čuva, mene nokru svaki put u... Ja ću ti. Ne gledaj pa pogrešan je ključ. Ostanem, brate. Ovo, izbrsat sam. Nisam ja retardiran, nego ja sam taj četnil, nego sam teo ti da isključiš. Završao ovaj na to. Na bot. Ne završao, ali kao da će završiti. Ja bih imao barona, nema možda nikakvu. Bolje da ga nismo ne radili, ne? A? Bolje da ga nismo radili. Ej, baš! Ao, šta se tučete bez mene? Ma ti gdje ovo svačko? To je samo da završimo ovaj game, brate. Ne, brani, brat. Ma ovo nema šta da se brani, bom. Ne bih imao blad. On mene našao da dođe.
Povuci stila nazad, izgubit ćemo kolo. Treba. Ma ne. Jebi ga, to je baš sjebalo. Sad samo dapati, nama će se uveći. Nemam nam ništa dati, taj varan ih je prvo. Ma dobro, ajde jebat više varan. Ne, pa ne, ne može to baš. Ajde, probamo jebi. Pa to hoće mi, bre. Što je kušate toliko puno, bre? Znam se vas navrta i DJ. Ne, trči me. A u bazi na minijem. Ne možemo ni da kontest tamo sledi Aron. Do trećeg brona spanzion se blanki vidjeti. Sigurno 40 sekund. Ajmo da ispuš. Imamo mi dobro kline, ovo smo otvoreni svugde pa malo sjebat. Šupi. Tako, kad me luta, ja bacam zonju odmah, brate. Znači, neću raditi ovo što damage, ali preživjet ću. Ne, sine, čekaj da se zalepi, kad baci skroz na tebe, evo. Pa to. Ja, nemoj odmah, kada upali se nak. Ne. Ja moram i da vardam, a ne, kako to da izvedem? Ma imaju ga, ostavim bar. Ja mama skinula mi je. Nije sinio da se neće hivit kad nije ne spam. Trebalo bi skorije da imam kod spam. Da, ide se napunite manu, šta imate, po... Pa bli... Lepe. Ja sam dvojica na kure za... Jebi ga. Ajep! Hvala da ne... Nije, mom ti ja vas pozdravim za večer. Ja isto, brate, tako mi. Ćao. Čujemo se onda.
Živim. Gde? Ajde, hoćeš ovo. Ajde. Imaš nekog ili da startujem? Teko ima tri gledalica. Ko? Ova jedna likuša da će ima tri gledalica. Likuša? Šta kažeš, likuša? Da. Ja zna da klik će. Evo je pitan. Patrik. Hm? Patrik. Čekaj, ja sam odbio srčke. Ajde. Jebem ti kompjuter. Aj sad. Oj kurat, nema bane. Šta? Koliko mi... Gdje si tu? Pusam, pusam. Pravim da jedem pa zato. Idem ja po vodu, brat. Evo.
Na streamu si, znaš. A šta? Na streamu si. Što streamaš, boh te vada? Mmm, izjebancija. Pošto, kako se zove, svaki dan igram s ovima, znaš. Ovaj, s ovim drugarima, svaki dan igram s ovim drugarima, rekao, ma daj, ajde da streamujem, ono, izjebancije kad već igram. A sad ne pratim na telefonu. Na telefonu sam pratio YouTube pa sam gledao koliko njih gledaju. Aha! A sad sam stavio da se puni. Telefon tako da sad ni ne gledam, ne znam. Ili gleda neko. Aha! Jaj. Evo ga, počao. A ko ti ona ljekuša što nije htjela? Ima iz Novog Sada jedna. Idi bre, imaš i ljekuše koji igraju. Do. Ja imam samo jednu. Hrvatiću jednu. Ali uglavnom ne volim da igram sa devojkom. Imaš i na našem faksu jednu likušu, da li je platina ili gold, tako nešto? Koja? Katarina Kiš. Ma, idi bre, pičko. Ona je poremećena. Ako sam bar vidio, to je jebem ga. Ona je poremećena, devojka. Udarno u glavu. Ja rekao neka dobra, e. Jebot, nemoj bacim spell nijedan. Što? Kada mi ne funkcioniš, koji kurac? Dođi vamo. Di? Ne, rade ovog. E, čekaj, moram da se rekonektujem, ništa mi ne radi. A satura mi ne radi, jebote. Iščupaj sam. Ne radi mi ta satura, jebote. Ne znam koji je ovog bug. Iščupaj je, brad, ti, kućiš. Samo to. Evo ga, ne mjeću sam. Ne. Jel hoće sad? Hoće. Dovuci ga, dovuci ga, dovuci ga. Aj, jebem. Ne, seri, vrati da se... Rastakali smo. Jepo, te živote. Glava nisi ti voda smeta.
Ajmo gore, vamo, da kupimo džunglu. Ja, ja back, idi back po iteme. A imam 1000 godina, nemam ništa. A joj, ima fight, ja. Neće stići. Nisam stigao, brate. Na koga smo? Idu. Gledaj, nema ulti, jebote. Dobit ćeš ga, ja sam ga dobio u fajtu. Pa nije fair. Voli bi. Jaj, Olaf na ovu poješće, već. Ha, neće, ubit će ga ova. Ajde ubi ga bok te man. Tako je. Mi smo povezali, jasno. Ja sad sam dobio ulti jebot. E, ajmo mi tu gore, već. Dovući ga vamo, buš. E, pazi, pazi, dolaze, dolaze, dolaze. A jebe mi usta, imaju vardovano. Kupi ovo, nema veze. Ujebe. Gledao, smajtao sam lisinom s to. Opet oni uzeli, a? Kurac. Da, da bude kraba ona, da se trkaju. Evo vidim ja sada, znači. To meni nešto... Pazi, pazi, pazi. To je... Ujevo te. Pet sekundi do ultija. Jebote život, šta je ovaj radio sada? Pobio nas sve. 8-0 ima. E, moramo tima da ubijemo. To, uzeli smo. Jebe.
Ubijaj. Tako je. Dođi, pičko. Ajde, ajde. Što ga je ova dovukla dole? Jel te sa koji ih ubio? Opet trip. Nešto slabo čujem. Jesi ti to odalio? A? Ajde ćemo ovo. Jesi se odalio od kompa? Kupi ga. Sad ću da spawnujem Heralda, ja sam sad on fire uvijek. Glasa kad se usere. Neeeeee. Imaš njega. E, ajmo Heralda, a? Ajde. Thank you. Aha, hoće stučeš. Važi, samo kaži, nije problem, idemo na muda. Ugh.
Ajmo sad ih uništio. Pa gde su naši? Igle minjoni. Da, da. Koji se vodi, boli koji. Mogli bih jel da uzmem opet. Sad tuča već. Sad moramo se šibamo. Gde su naši? E, vamo, vamo, vamo. Ej, dio, kuac, sve health je skinuo. Ja ne mogu da verujem. Nisam stigao double da stisnem. Nisam stigao double da stisnem. Prvi sin mi je skinuo sa Q 1300 healtha. A ja je 1900. O. Moramo da defnemo sad. Gledaj ti koji damage on radi tu rep. E, i mi konja za trku imamo. Ajde da skinemo inhibitor njima. Ma da, samo dodam ovo. Ujebem. Ajmo. Pa će ovi... Samo roh. Pa će Nexusovi za 25 sekundi. Samo roh, samo roh. Gledaj ti ovo koliko mi je ostalo. Jeven ti. E sad moramo da radimo damage. Ovo je sam se dubio, da ovo? Gledaj ovo, druže. Sisajte, kurac, jedemo malo. Jači smo mi, ja se nadam. Jesu. Završava. Dobre! GG. Samo što majmun... Gotovo. He he. Hoćeš jednu na brzinu, ja idem posle. Ajde. Ja sam tu sa cijelu noć. Opa.
Šta? Dok mi očita. A ne, već čekam. Imaš nekog da startuje? Može, može, starti.